treba saobraćajna policija da izađe i da vidi gde se, na koji tehnički može da prođe ovo i kako da se vozi ovde. A ne da zaustavljaju i da, imamo problema i sa sponama i sa ramenama i sa sve. A ovo već traje malo više. Kako voziti i kakve rupe ima, razbijamo kola, trapovi, lovimo, razbijamo felme, bušimo gume. Pa to je trebalo da se dovrši kompletna ulica, to nije dovršeno. Morate čutvorom da idete, da izbegnete barem deo rupe.